Deset ljudi, odavno nisam postavio ni jedan klip sa opčinstvom 140 jer ga nisam igrao toliko u zadnje vreme, ali evo jedne solidne partije da kažemo. Mapa Murovanka, vidim da niko naših desetki neće da ide desno, a ja sam tamo kao jedini medium ne idem. Znači ja retko kad idem levo stranu, obično idem desno sa mediumima. Izgleda sam ovo i sad idem desno, ali ipak ne. Neću da rizikujem da budem jedina desetka tamo i da me razbiju Bedjet, Leopard i Paton, koji će vjerojatno da idu tamo, 50B takođe. A da pomenem samo za lightove, kad igrate ovu mapu s bilo koje strane, dobro doći ovaj, imate ovde buševe, tu stanete, taj buš, spotujete kad prilaze ovde, ili kada se sa donje strane spotujete kad prilaze u šuma, to ovi tankovi koji stoju uz ovu liniju lako može da pucaju, tako kad igrate u platu, na primjer, sa lightom mediumima, najbolje doći na sredinu s lightovima, medium je stvarno tu i snajpuju. Evo je stotka ovde, nisam teo da ga pucam, jer ne bi ga probio, to je teško bi ga probio, prebacujem na hit. E, sad ću ja probamo, da, zaboravio sam kažem, na primjer, ovaj buš ovde koji sam ja stao. Spot, bit ćete spotovani, ne, to sam zaboravio skroz, da. Ako igrate na ovu stranu, dođete ovde na G1, imate ovaj buš. Ako hoćete samo da spotujete njihove tankove, kao što sam ja spotao i Type-a jedan stotku, samo stanete u taj buš, ne pucate. Spotovat ćete sve, a nećete biti spotovani. Ja sam pucao, jer hoću opravim damage, nisam uzao scout da ispotovo, nego da medijuma da pravim damage. Evo, taj podavde ne može da me spotuje. Prvo malo da priđem. S-totka je opet spotovana, ne znam da li... Type malo viri, ali nisam stigao da puknem. Prilazim malo bliže da imam čisti shot na S-to. Mislim da će ovde da me spotuje čim opalim. Tako da morat ću ono... Čekam 10 sekundi da ne stanem, pa priđem, pa puknem, pa opet bežim nazad, pa opet 10 sekundi pa priđem, pa puknem i u krug. Ne veze, bitno se pravi damage, polako, nigde ne žurimo. Sada je van shotovo, skoro van shotovo. Evo je s tome, pa znam da li je bio rikošet? Da, bio je rikošet i granata je srušila kućicu, koja je rikošetirala od mene, pucao je gold, što ja onda ne bi pucao gold. Normalno drugačije, mislim, može se probije shotka bez golda u kupolu, ako vas malo u cerev, da pogodite ono vrh kupolu, ono tarabu od uzgore. Onda možete možda ono jedan od 3-4 shela. Ali, ovako sigurnije pored topa. E, sad više ne može ni onda me spotovao, jer nema više scouta tajpa koji me spotovao kad vidim. Tako da sad ga punim bez problema. Da, druga strana, na drugu stranu su otišli Paton. Bedjet još nije spotovan. A Leopard je umro, mislim da Leopard bio na drugoj strani, nisam baš ni obratio pažnju. Ovde pušamo sad još više. Evo ga 50B. 50B na C1 stoji. Ali ništa nisu imali desno na brdo, tako da ja ovde smijem da priđem dosta više. Da igram agresivnije. Imam infa V iza koji će me podržava ako 50B pređe na mene. Evo 50B malo viri, nije svesan da sam ja tu, tako je sad saznao. Centurino imamo na dva šota, probao sam njega, ali vidim da je iza brda. Tako da ovde malo cooldown da zezam 50B-a. Koji ne može toliko da spusti top kao i ja. Luv je takođe desno. Ali on mi i dalje ne predstavlja problem. 50B ne znam da li je punio, ali ne verujem da je punio. Evo sad će Centurion da otkrije da li je on punio. Centurion je odlučio da ide herojski, što neće da mu se isplati. On je mislio vratno da ću ja da ga pratim i da primam shotove za njega, ali zašto bi to radio kad sam odavde imao perfektno da gađam 50B cooldown. Znači bez potrebe da se izlažem Luvu i Centurionu, kad mogu lepo odavde. Luv je sad na otvorenom. Bouncao sam ga jednom, znači ciljem mu donju ploču, bouncao sam ga drugi put, znači jako čudno, ću ja prebaciti na hit ako ga opet bouncujem, dobro već sam prebacio na hit, znači dva puta sam ga, on je mene na blind gađao, ja nisam bio spotovan, on je mene na blind gađao, znači gledaju odakle idu shellovi i pogodio me, dobro nema veze, sad sam imao oko 5000 damage-a, jedan kill. Ali njihov pečet i Paton su i dalje negde. Kepuju nam bazu. Što nije neki problem, imao sam...
Ne znam kako se ovo pogodi, samo se vidi, ajde. Neću da stajem, idem nazad, da branim bazu, ajde da puknem pa šta bude. Bouncao sam, to je bila kazna mog snapshota. Da, ne može jedno bez drugog. Bouncao sam patona pozadi. Jako odlično. Ne veze. On beži nazad, vjerojatno i 50-100. Ne vjerujem da sad niko ne kepuje. Ništa, idem skroz, evo paton je opet spotovan, probat ću malo da ga snajpam odavde, ali izgleda on iza kućice ove. Evo, jako malo viri. Uspio sam da ga pogodim, trekujem ga, čemu više nema popravke, probam da ga trekujem opet ako budem mogao. Ali ga bouncujem. Dosta čudnih bouncova, znači, ovaj tank ima dovoljno dobru penetraciju da buši patona, bez golda, ali izgleda ja moram da lodajem golda bi probušio patona. Znači, glupost neviđena, kao i malo preza luva. Ali nema veze, kill je kill. A, 50-100 je ovde. Da, odlična pozicija za 50-100. Ubijem i njega. Bečet je bio full HP. Da, Bečet se krije, on je uopšte hteo da odaje svoju poziciju. Bio spotovan na početku partije samo na... tamo na E8 i posle toga je ono, sakrio se. I baš ga briga. Pametno. Znači, prilazim slobodno. Bez problema, imam dosta HP, ako neđe na B4-a, valjda neće da me klipuje, nadam se. A i nažalost, četvorka je stavila tamo, ona je trebala da ubije VT-a. A sad da nađem u B4-a. Priđem ovde na sredinu, mogu da gađem VT-a ako ga I4 ne ubije. Trebalo bi da može, ne, I4 ga je promašio. Idem auto-aim. Hahahaha. 273 roll i ostavim ga na 2 HP-a. Sad sam spotovan B4 i dalje ni tragao B4, tako da mislio sam već da je tamo na A9, na A0 da se šteka i da čeka samo ono kad će da se... Čekao sam samo da vidim kad će da se udavi, pošto ništa nije radio cijelu partiju. RHM je i dalje izgleda bio na A7. Evo i dalje koliko sam prišao B4 još nigde. Za sad sam imao 6000 damage-a. 6000 damage-a i 3 kill-a. Ha, evo ga B4. Full HP je. Trekao sam ga. Promašio me i jednom. Ovde sam kao stao malo kao hold down. Ali B4. Ovde sam malo gore odigrao. On je sad svaku granatu probio i čovjek će napravi sad high roll. Ne, on je pucao mene 4 puta. Da, on će mene da remuje jer ja nemam popravke i ne mogu da se popravim. Bečet je mene remuo. Ekstra. A, dobro, nema veze, 7565 damage-a, 3 kill-a. Nisam, čudo, nisam uzeo iz tankera, iako sam imao bar 3 kile, 7500 damage-a, nisam uzao iz tankera, samo prva klasa, ali nema veze. Partija od 7000 damage-a nije toliko loše. To bi bilo to, ljudi, pozdrav.